Komandant štaba za vanredne situacije Bele Palanke Goran Miljković kaže da je osim brojnih mera oformljen i kontakt centar na koji građani mogu da se jave i zatraže pomoć. Broj telefona 018 855 111 opštinske uprave opštine Bela Palanka dostupan je 24 sata dnevno svima, a naročito najstarijim sugrađanima. Posebno starijima koji imaju zabranu izlaska, a neophodne su im namirnice, sredstva za higijenu i lekovi. Svakodnevno je dostupno 50 volontera. Do sada je bilo više od 200 poziva i 100 izlazaka na teren, kaže Miljković, i dodaje da je na inicijativu lokalne samouprave u pogonu kompanije Trende Odmah po uvođenju vanrednog stanja počela proizvodnja zaštitnih maski koje su podeljene licima u civilnoj zaštiti, gerontodomaćicama angažovanim za vreme vanrednog stanja, radnicima doma zdravlja, dežurnima u opštini i javnim preduzećima i volonterima. Miljković je pozvao sve kojima je pomoć potrebna da se jave kontakt centru. Pozvao je i studente koji se nalaze van Bele Palanke a nemaju prevoz do kuće da se njihovi roditelji jave kako bi lokalna samouprava organizovala prevoz. Miljković poziva sve građane da budu odgovorni prema sebi i drugima i poštuju propisane mere za očuvanje zdravlja i sprečavanje daljeg širenja virusa korona.